Samo. Evo, ako mi smo došli ovdje, evo ja i Omer, da uručimo vam ovu pomoć. To je poslao Bekir Blagajčević. Ti znaš koja je to familija, Saurija od Ešefe, onaj sin iz Njemačke. Pa eto da se malo pripomognete. Nije nešto puno, ali eto dobro će vam sigurno doći. Hvala im i onim što su poslali i vi što ste donali, da svi budete zdravi, živi, duga. Od čega vi živite inače? Imamo penzije nešto. I ovako Boga mi... A kako njih dvojica, kako to sinovi, koliko imaju godina oni? Ovaj 58, ovaj 59. I ovako moraš ti ovdje sa njima? Sve ja radim. Evo, kako moraš zdravljem, kako? Moj brate, imam šećer, imam tlak, imam masnoću, srce mi slabo. Sad moram na operaciju očiju od šećera, imam renice navuke. Živim teško. Sve moram. A ko ti ovako pomogne, ili ti ovako narod malo? Tebi stvarno treba pomoć. Pa da nije naroda, ja mislim ne pomogne mi ovako sa njima nešto da mi uradi. Ali sve jedno od drugog čuje tamo u Njemačkoj i tako pošalju mi, dojde, kad dojdu vam po ljeti donesu. A dođe, ti imaš li od opštine naše išta pomoć? Našta imam, 41 marku na njih. Od države je to kao pomoć. A dolazi li niko iz opštine da te poslije? Nikom ne dolazi. Nikom, ima 1-3-4 godine bili novinari iz Banja Luke, bili u Novomu. One s one strane, ne znam naš nje, kako ono njemu, Ekić. Ekić što radi u opštini, kako? Selim. On je to doveo ovdje i onda su mi dali isto ovako dolim te godine nešto malo i viš gotovo, ništa niko dolazi, ni prolazi, ni pita, ni... Tražiš li ti od njih pomoć, Zole, jesi išla u opštinu? Nisam nikoga. Pa da. A dobro, hajde, valjda će ti ovako nešto simbolično, pa i drugi će neko nešto, pa ti polako sa to svojom djecom, to je tvoja sudbina i šta ćeš? Pa je, ništa. Teška je, kako je, ti se na nju i ne želiš, jel da je? Ne želim se nikom, evo ove žene, nam je najbolja djetejica. Pa da. Nemam se nekoga željeti, šta ćeš? Ma šta ćeš, to je tvoje. Ja volim da su on meni zdravi i živi, da su ošli preko bijela svijeta. Da, samo da. Samo da su mi zdravi, da ja ne moram oko njiha i to. Da. Samo da čujem da su mi živi. Ali ovako, nek su oni živi zdravi, pa ti koliko moraš onima... Nek su mi zdravi živi, ja molim Boga samo da su mi zdravi. Pa da. Samo to molim Boga. A bit će to ako Bog da, hajde.